Dobro večer svima, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Skyway Srbiju i večera ću vam ja održati prezentaciju za ovaj veoma zanimljiv projekat. Čovjek je osvojio ovu našu lepu planetu bukvalno u svakom smislu, kako tehnološki, tako i populacijama. Ali sa samim tim razvojem ljudske civilizacije, koliko je njegov život s jedne strane olakšan i poboljšan, sa druge strane uticajem na životnu sredinu i ekologiju, taj život je i na tu stranu i ograničen. Iz tog razloga je i nastao ovaj jedinstveni projekat još pre nekoliko godina i sada broji preko nekoliko stotina hiljada investitora koji podržavaju ovaj jedinstveni projekat, sve sa ciljem da se reše, znači, problemi koji trenutno vladaju u transportu, saobraćaju i nepovoljno utiču na ekologiju, životnu sredinu i samim tim i život ljudi. Ovo su, da kažem, najveći problemi saobraćaja današnjice: velika zagušenja saobraćaja u velikim metropolama, što takođe veoma otežava sam saobraćaj i život ljudi. Zatim imamo saobraćajne nesreće koje, bez obzira što se tehnologija i bezbednost diže u nama poznatim načinima prevoza svakodnevno, i dalje se dešavaju ovakve situacije i, da kažem, nesretno i bespotrebno se gube ljudski životi. I naravno tu imamo i zagađenje životne sredine kroz emisiju ogromne količine štetnih gasova nastalih sagorevanjem fosilnih goriva, kako različitim industrijama, tako i bukvalno iz naših automobila, odnosno motora sa unutrašnjim sagorevanjem. S obzirom da je moto Skyway-a "Gradi Skyway i spasi planetu", oni su apsolutno zeleni i ne koriste fosilna goriva za pokretanje svojih vozila, već struju, odnosno obnovljive izvore ove energije. Ja uvek volim da kažem, kriptovalute su budućnost plaćanja, za mene definitivno Skyway budućnost transporta. Zašto? Zato što jednostavno on donosi jednu novu revoluciju transportnoj industriji u odnosu na nama već poznate načine prevoza. Kao što se odmah može videti, ceo sistem, odnosno cela ova tehnologija je podignuta na jedan viši nivo. Gospodin Janicki to naziva HUR tehnologijom, odnosno pruge na stubovima. I kao što se može videti, prostor ispod ovih vozila ostaje slobodan, znači u nekom prirodnom obliku, znači ne zarobljuje se asfaltom i betonom, već jednostavno može se i dalje iskoristiti za obradive površine ili jednostavno da ostane u tom lepom prirodnom obliku. Takođe, ova tehnologija je veoma otporna na različite vremenske uslove, za razliku od nama poznatih načina prevoza. Znači, da li su to velike amplitude u temperaturi, jaki vetrovi, nanosi snega, poplave, zemljotresi, daleko je ova tehnologija otpornija. Takođe, s obzirom da se ova vozila kreću na visini, time je i drastično povećena bezbednost putnika koji koriste ova vozila, jer ne mogu da dođu u kontakt, znači, sa postojećim načinom prevoza, niti međusobno. I naravno, ova vozila postižu jako velike brzine, opet iz tog razloga što se kreću na visini. Sve je krenulo iz glave jednog čoveka, gospodin Anatolij Junicki, poznati ruski naučnik, pronalazač, čovek koji je radio u ruskom svemirskom programu
i nekoliko svojih patenata već tamo primenio, naročito ako se uzme recimo svemirsko istraživanje uz pomoć rover vozila. Takođe, on je u početku krenuo sa pokretanjem ove kompanije sa jednom malom grupom svojih najbližih saradnika, ali sada kako se kompanija razvija i razvijala u svim ovim proteklim godinama, sada taj tim broji preko 1800 visoko kvalifikovanih stručnjaka iz različitih oblasti, ali i dalje su takvi ljudi potrebni naše kompaniji, tako da kogod ima želju da radi u našoj kompaniji, slobodno može aplicirati. Kompanija je do sada dobila različita priznanja na različitim sajmovima, zatim sertifikate. Nama najznačajniji je priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji, ove zlatne kočije. Takođe, ono što je jako bitno, veoma se vodi računa o zaštiti naših patenata, u prvom redu Kina i Japan, zato što oni vole da sve, znači, slikaju i reprodukuju, mada prema rečima gospodina Nickog, oni možda mogu fizički da iskopiraju neko naše vozilo, ali ne mogu ovu tehnologiju i sistem i softver, jer jednostavno on ovo proučava i testira već 40 godina u nas. Nama naravno najbitniji sertifikat je sertifikat ISO 9001, zato što je njime omogućeno da se ova vozila primenjuju u svim budućim projektima za prevoz ljudi. Znači, vozila su potpuno bezbedna za ljudsko korištenje, tako da mi kada smo prvi put bili na Ekofestu u Tehnoeko parku, tada smo samo sedeli u vozilima, ali naredne godine kada je ovaj sertifikat donet, mi smo se i provozili svim mogućim vozilima u tom trenutku, a isto smo uradili i narednih godinama kada smo dolazili na Ekofest. Kao što sam rekao, kompanija se bukvalno sada razvija iz dana u dan. Ušli smo, što je veoma važno, u serijsku proizvodnju. I kada smo na početku krenuli sa proizvodnjom nekih 5 do 10 vozila mesečno, postojala je samo jedna ovakva hala. Sada imamo tri ovakve hale koje su opremljene sa najmodernijim mašinama za obradu drveta i metala. Kompanija svetskog renomea kao što su Haas, Okuma, Beaver. Tako da kompanija je sada apsolutno spremna da dočeka potrebe različitih projekata po pitanju proizvodnje različitih tipova naših vozila. Tehnoeko park u Marina Gorka na domak Minska je jedna veoma važna karika ovog našeg projekta i same kompanije, jer pored toga što on predstavlja jedan demonstracioni park u kome kompanija testira i sertifikuje svoja vozila, on je važan i sa druge strane kao pokazatelj gde je novac nas investitora koji smo do sada investirali i podržali ovaj projekat, da kažem, investiran i uložen. I takođe, uz pomoć ovog demonstracionog parka se povezuju ljudi koji odlučuju o pokretanju budućih projekata. Jer jednostavno, više milionski projekti ne mogu se sklapati preko slika ili brošura, već jednostavno ljudi moraju, znači, videti uživo funkcionalnost i bezbednost ove tehnologije, tako da je veliki broj predstavnika različitih gradova i država obišao ovaj ekopark i uverio se, znači, da je ova tehnologija stvarno funkcionalna i da jednostavno može rešiti probleme koje oni imaju kod sebe po pitanju
saobraćaja. Ovde je jedna lepa slika gde se može videti znači, nekoliko tipova ovih vozila. Znači, gore imamo Unispeed vozilo, međugradsko vozilo koje će se kretati do 500 km na čas i povezivati gradove međusobno. A ispod znači, imamo vozila za gradski prevoz, znači, koje će se kretati na 3 do 15 metara visine, 150 km na čas brzine i ona će zameniti autobuse, tramvaje i trole. Srce svakog od ovih vozila predstavljaju ovi točkovi elektromotori u isto vreme, koji se sastoji iz tri dela, znači imamo dodirnu površinu sa prugom, motor i kočnicu, što je s druge strane veoma jednostavno i sa tim veoma dobro jer se ne gubi previše energije. Takođe i same pruge su jednostavnog dizajna, da tako kažem, sastoje se znači, od čelične glave, telo ispenjeno betonom i gumom, unutra se nalaze čelične sajle koje daju čvrstinu i elastičnost i dole imamo znači, kablove za širokopojasni internet i napajanje struje. Ovo je veoma dobro i od strane kompanije znači, imamo informaciju da bez problema neki 50 godina mogu da funkcionišu bez nekih većih popravki. Ove tanke fleksibilne pruge su, da kažem, jedan od poslednjih Unitskijevih patenata. One su veoma zanimljive zato što se sastoje od posebne legure čelika i od jednog ovakvog nosača do drugog mogu se ispružiti na 2 do 4 km, tako da su veoma pogodne i idealno rešenje za situaciju kako imamo recimo u Emiratima, u Abu Dhabi i Dubaju, jer verovatno znate znači, za zgrade koje se nalaze na veštačkim ostrvcima i do sada se znači, do njih može doći jedino nekim čamcima ili brodićima. Uz pomoć znači, naše tehnologije i ovakvih tankih fleksibilnih pruga, znači, one se vrlo jednostavno mogu povezati kako međusobno, tako sa zgradama na kopno. Kada smo mi bili na EcoFestu, imali smo prilike da vidimo ovaj UniWind, znači vozilo za dve osobe, koje je baš išlo po jednoj ovakvoj tankoj pruzi i stvarno je se kretao veoma brzo i delovao veoma, veoma lepo. Što se tiče stanica, znači ovo je da kažem jedan od mogućih tipova, znači pokretnim stepenicama, liftom, običnim stepenicama ljudi će dolaziti na jedan nivo gde će cirkulisati Unispeed iz grada u grad, a na drugom nivou će se kretati Unibus, Unicar vozila znači, unutar jednog grada. Kada smo krenuli da predstavljamo ovu tehnologiju ljudima, dobili smo komentare da je ovo nešto malo lepše, modernija gondola ili žičara. Za mene je to jednostavno nemoguće porediti, jer ova vozila su daleko složenijeg tipa nego što se to može videti odmah na prvi pogled. Ona predstavljaju znači, jedne autonomne jedinice, bez obzira što kroz ceo sistem prolazi struja i napaja ove elektromotore koji pokreću ova vozila, sama vozila imaju svoje akumulatore koji bez problema im omogućavaju da dođu znači, do sledećih stanica. Takođe, sve je teledirigovano preko ovih antena i povezano sa kontrolnim tornjem, gde svako od ovih vozila preko GPS-a znači, ima znači, svoj signal prema kome se ljudi u kontrolnom tornju orijentišu i imaju uvid znači, o poziciji svakog od ovih vozila. Ali ono što stvarno pravi jednu ozbiljnu razliku između nama poznatih gondola i žičara jeste taj neki vid virtualne inteligencije koji bukvalno prepoznaje
objekte ispred sebe i na osnovu njih određuje znači, svoje kretanje. To je veoma zanimljivo, ja uvek to preporučim, znači kogod nije pogledao da nađe taj video na YouTube-u i gde baš gospodin Unicki u saradnji sa jednim ovakvim Unibusom demonstrira tu tehnologiju i to stvarno izgleda veoma i zanimljivo, a naravno biće veoma bitno i važno kada se budu ova vozila koristila znači, u realnim projektima i znači, u realnom korišćenju. Kada se automobilska industrija krenula razvijati, nije se toliko razmišljalo o nekoj aerodinamici, jer jednostavno vozila su se tada kretala neki 60 km na čas i bilo je potrebno znači, da se utroši neki 30% snagi u savlađivanju otpora vazduha. Sada je priča sasvim drugačija, sada se vozila kreću i preko 300 km na čas i potrebno je preko 90% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Da ne pričam znači, o Formuli 1, kod koje je znači, samo neke male stvari, mali detalji po pitanju neke aerodinamike bukvalno određuju ko će pobediti u kojoj trci. Što se tiče naših vozila, ona su stvarno aerodinamički fenomenalno određena, testirana u vazdušnom tunelu i kao što sam rekao, već kreću se na visini. Sve te stvari utiču da zbog toga ova vozila postižu jako velike brzine uz mali utrošak energije. Ako se uzmu i cifre, znači u poređenju, koeficijent aerodinamičkog otpora naših vozila se kreće u vrednosti od 0,05, dok recimo najbolja vozila današnjice koja se kreću po zemlji imaju indeks 0,2 do 0,35. I tu se može vidjeti znači, kolika je ta razlika između naših vozila i nama poznatih načina prevoza. Ova tehnologija je veoma primenljiva na različitim geografskim situacijama, znači da li su to u pitanju vodene površine, reke, jezera, priobalja, mora, znači do 30 metara dubine se mogu postaviti ovi nosači pruga, isto tako do 30-35 metara visine ako su u pitanju neke kopnene površine. I to je veoma bitno jer za razliku od drugih načina prevoza ova tehnologija omogućava da se stigne do veoma nepristupačnih predela gde jednostavno je potrebna potreba za prevozom kako ljudi ili dopremanjem različitih sirovina. Sam Unicki je nekoliko puta izjavio u svojim intervjuima da Skyway ne razvija se i ne ide sa tim primarnim ciljem da utiče na nama već postojeće načine prevoza i industrije kao što je avionska, železnička ili automobilska, već jednostavno ulazi na mala vrata u gradove države sa ciljem da reši ona tri velika problema. Da li će vremeno Skyway tehnologija zauzeti primat u odnosu na druge načine prevoza, mi to veoma duboko želimo, ali pokazat će vreme, ali ta mogućnost naravno postoji. Ono što je isto jako bitno jeste da izgradnja ove tehnologije je isto veoma jednostavna, znači postavljanje ovih nosača pruga je brzo i onda se struje ove pruge nadovezuju jedna na drugu. To je veoma bitno, naročito u gradovima, jer i ovako zagušen saobraćaj sa različitim popravkama puteva ili nekim drugim izgradnjama se još više zagušuje. Na ovaj način će se to izbeći. Takođe, kao što sam rekao, energija, odnosno struja potrebna za napajanje ovih vozila i celog sistema
dobija se iz obnovljivih izvora energije, solarni paneli i vetroelektrane, znači nepresušan izvor energije, zelene, što je jako bitno. I ono što je interesantno jeste da od 100% proizvedene struje neki 40-45% je potrebno za napajanje sistema, ostatak je višak koji se može iskoristiti na različite druge načine. Takođe, u zavisnosti od projekta u gradovima, može se koristiti znači, ovaj sistem dobijanja električne energije ili naravno već postojeća električna mreža. Ono što je meni veoma interesantno jeste mogućnosti koje pruža ova tehnologija da se ukombinuju sa različitim industrijama. Ovdje imamo znači, situaciju da je ova tehnologija implementirana u jedan magacin, Viljuškar ubacuje ove europalete i one veoma brzo i bezbedno preko ovih transportnih modula putuju ka željenoj destinaciji. Takođe, uz pomoć ovih Unitrack vozila, koje isto kao i vozila za prevoz ljudi, imaju antenu preko koje je teledirigovano vozilo, u toku kretanja znači, mogu da iskipuju svoj materijal, mogu prenositi znači, i tečan i šljunkovit znači, materijal. I oni su po meni stvarno jedno fenomenalno rešenje znači, za bilo koju industriju, znači kako da se sirovine potrebne toj industriji brzo dopremaju u fabriku. Isto tako, možda još bitnije, jeste da se produkti, štetni produkti industrije, znači da li su to u pitanju neki toksični produkti ili radioaktivni, uz pomoć ovih znači, vozila se mogu znači, bezbedno i brzo dopremiti znači, do mesta gde se uklanje. To je veoma bitno znači, po pitanju životne sredine oko ovih postrojenja i naravno sam život ljudi koji se žive u njihovim blizinama. Ovde možete vidjeti kako izgleda znači, unutar Unibasa. Ono što je zanimljivo jeste da su korišćeni materijali koji su biorazgradivi, tako da je još to jedan veliki plus na zelenoj liniji Skyway kompanije. Kao što se može vidjeti, znači, postoje mesta za sedenje, mesta za stojanje i stvarno izgledaju izuzetno lepo. Takođe, kada se gledaju iz polja, na prvi pogled deluju vrlo futuristički, ali sve je to urađeno tako u cilju znači, postizanja što bolje aerodinamike. Što se tiče svakog tipa vozila, postoje i nekoliko podverzija ovih vozila, tako da recimo ovdje imamo jednu sportsku varijantu Unibike-a, vozilo znači, koje može da koristi energiju iz sistema i da se kreće znači, do 150 km na čas, a isto tako znači, može se pokretati kao jedan bicikl sa dva sedišta i na taj način se može postići čak do 60 km na čas brzine. Kada uzmemo da poredimo Skyway vozila sa nama poznatim načinima prevoza, možemo ga svrstati znači, u red avionskog prevoza, ali daleko jeftiniji od njega. Kada se uzmu drugi aspekti, znači tipa koštanja izgradnje, održavanja, zatim zagađivanje životne sredine, mogućnost saobraćajnih nesreća i potrošnje energije, može se videti da Skyway u odnosu na modernu levitirajuću železnicu, metro, kamionski ili klasičnu železnicu, zauzima najniži nivo po pitanju ovih aspekata, dok sa druge strane kapacitet prevoza putnika u određenom vremenskom periodu u odnosu na metro ili klasičnu železnicu od strane Skywaya je daleko veći. Naravno, tu je bitna i financijska strana i tu Skyway stvarno jako dobro izgleda u odnosu na
metro ili magnetno levitirajuću železnicu, jer koštanje izgradnje po kilometru u zavisnosti znači, od projekta geografske situacije se kreće od 3 do 8 miliona dolara po kilometru, metro se kreće od 30 do 50 miliona dolara po kilometru, a magnetna levitirajuća od 100 do 120 miliona dolara po kilometru plus. Na to trebamo stvarno obratiti pažnju i na zračenje koje ima elektromagnetno polje koje takođe veoma nepovoljno utiče na život ljudi koji se nalaze u blizini ovakvog tipa železnice. Skyway projekat nije samo prevoz ljudi u gradovima i među gradovima, već on rešava jedan drugi specifičan problem, a to je preterano zadržavanje transportnih brodova u velikim lukama, jer to nepovoljno utiče na koštanje robe koju ti brodovi prevoze preteranim zadržavanjem u lukama. Tako da je gospodin Janicki došao do jednog zanimljivog rešenja i uz pomoć Unicont vozila vreme zadržavanja ovih transportnih brodova je sada smanjeno na 18 do 20 časova, znači da se istovare i natovare i da nastave znači, na potrebnu destinaciju. To je veoma bitno jer su evo i prva testiranja Unicont vozila u Ekotehno parku na završenoj šestoj trasi već krenula i to je veoma bitno jer se planiraju znači, od prvih ciljanih projekata baš projekti ovog transportnog tipa, znači za prevoz brodskih kontejnera. I tu imamo jedan jako dobar projekat, to je povezivanje luke Corfakan sa inovacijskim centrom u Šarži i aerodromom u dužini od 130 km. A drugi je malo manji znači, projekat, isto transportnog tipa, i on isto povezuje luku Jebel Al Port sa znači, internacionalnim aerodrom Al Maktum. Dužina ove relacije će biti oko 19 km, vreme potrebno, da kažem, Unicont vozilo od jedne tačke do druge će biti neki 15 minuta pri brzini od 77 km na čas. I to su stvarno jedni veoma dobri projekti koji se znači, planiraju nakon Ekofesta, odnosno Expa u Dubaju. Naravno, ide se i na to da se ljudi vrate znači, prirodi i zdravije životnoj sredini i znači, rešenju lakšeg saobraćaja u gradovima i to je put koji vodi ka linearnim gradovima gde će se koristiti isključivo ovaj naš način prevoza. To je stvarno jedna jako zanimljiva ideja i jedan od prvih, da kažem, ogromnih projekata tog tipa planira Saudijska Arabija sa megapolisom Neom. Oni žele znači, da naprave ovakav jedan megagrad i projekat iznosi znači, preko 500 milijardi dolara. Delegacija iz Saudijske Arabije zajedno sa ministrima iz Emirata i naravno predstavnicima Skyway kompanije su posetili naš građevinski prostor u Šarži i dobili su gomilu znači, informacija koje mogu iskoristiti znači, za izgradnju ovog megapolisa, tako da je vrlo verovatno da će
naša tehnologija imati veoma značajnu ulogu u tom projektu i, da kažem, biti jedan od nosioca po pitanju transporta i saobraćaja. Što se tiče našeg projekta i njegovog prvog predstavljanja svetu, to se održalo na čuvanom Inotrans sajmu železnice u Berlinu septembra 2016. Tada se kompanija predstavila sa dva vozila, sa Unibike i Unibus vozilom, i bilo je ogromna posjećenost na našem štandu. Zatim naredni Inotrans je bio održan 2018. jer ovaj sajam se održava svake druge godine. Trebalo je da bude i prošle godine, ali zbog ove situacije sa koronom je pomeren za 2022. 2018. se takođe Skyway predstavio, ponovo sa dva vozila, znači Unicar vozilo je bilo napolje, tako da ljudi koji nisu pre toga bili na Ecofestu sada su imali prilike da ga vide uživo. Ali nama je naravno bilo mnogo interesantnije i bitnije vozilo koje je bilo izloženo unutra, znači Unibus za velike brzine, Unispeed, koji samo kada se pogleda deluje stvarno impozantno i veoma, veoma zanimljivo. To je vozilo, znači, za šest osoba, po dve u tri reda, sa svake strane i napred i nazad, znači postoje mesta za prtljag. Unutra kada sednete, znači, imate osjećaj kao da ste u jednom malom luksuznom avionu, sve bukvalno podešavate preko ovih displeja na sedištima i sve vam je na dohvat ruke. Tako da mi koji smo tada imali prilike da ga vidimo i da bukvalno sedimo u njemu, smo ostali bez reči i jedva čekamo, znači, da se završi njegova sertifikacija, pa da ga, znači, isprobamo i u punom, znači, svetlu, znači, kada se on bude koristio i za prevoz ljudi. Skyway se predstavio na gomilu velikih sajmova. Nama najbitniji je naravno bio Dubai sajam budućih gradova. Skyway se tada predstavio samo sa jednim vozilom, ali to je bilo dovoljno da ljudi, veliki investitori i sama država prepozna potencijal ove tehnologije i njene mogućnosti. Država koja stvarno ima sluha za različite ovakve tehnologije, a usput naravno ima i novce da to isprati, mislim i da su shvatili da jednostavno nafta nije večna i nije najbolje rešenje, a žele da imaju, znači, prednosti da budu prvi na tržištu električnih vozila, odlučili su da bukvalno prihvate ovaj projekat u najvećoj mogućoj meri, tako da bukvalno TAS razvoja ovog projekta se prebacio u Emirate, tako da sada imamo i izgradnju inovacijskog centra u Šarži, koja stvarno veoma, veoma dobro napreduje, dosta stvari je već urađeno, znači završene su i trase, znači, za gradska vozila, ali nama je najbitnije da, znači, da se završe ove trase za u dužini od 20 km, znači za sertifikaciju Unispeed vozila, kako bi se i oni mogli primenjivati u svim budućim projektima. Ono što je veoma interesantno, završena je i ekološka kuća, koja je stvarno jedinstvena po tom pitanju u Emiratima, jer jednostavno tamo je zabranjena izgradnja bilo kakvih drvenih objekata, tako da za potrebe ove eko kuće je bilo moralo se dobiti ogroman broj različitih dozvola, ali to je uspešno urađeno, kuća je završena, tako da sada isto ovakva kuća je napravljena i u ekotehnoparku u Belorusiji. Ova kuća će se koristiti, znači, za primanje različitih delegacija
koja budu došla na ovaj građevinski prostor u šarži. Nama jako bitno jeste da je i sam vladar šarže, dr. Šejk Sultan bin Muhammed Al-Kašimi, posjeti ovaj građevinski prostor iz prve ruke od gospodina Junickog, dobio znači, informacije o ovom projektu i napredovanju ovog građevinskog prostora. Čak je i imao priliku i da sedi sa njim u jednom od vozila. I sve to je još više pojačalo ovaj, prihvatljivost ovog projekta ovoj državi i usklađivanje znači, sa izvršavanjem svih budućih projekata u ovoj zemlji. Svi mi želimo znači, da, kao što je ova slika vezana za eko kuću postala realnost, tako da i svi ovi ostali delovi ovog građevinskog prostora ovaj, postanu stvarni kao što sad izgledaju na ovim slikama. Oni veoma dobro sada rade, naročito se sada pripremaju za održavanje ovog ekspa u Dubaju. Skyway ima znači, svoje mesto na ovoj velikoj manifestaciji i milioni ljudi će imati prilike da se upoznaju sa ovom tehnologijom. To je veoma bitno jer to je važan korak ka razvoju ove kompanije i pokretanju svih budućih ciljenih projekata koji su naravno svima nama veoma bitni kako bi kompanija ovaj, mogla da izađe na berzu i naravno što je još bitnije da krene sa ostvarivanjem profita i isplaćivanjem dividende znači svim akcionarima ove kompanije. Investicije i kako se krenulo sa ovim projektom po tom pitanju. Gospodin Junicki je pokušao da dobije novac od velikih investitora i banaka, međutim, oni su hteli da vide gde to postoji, kako to funkcioniše, da li funkcioniše. Jednostavno, to na početku nije moguće i Junicki je pribegao jednom modernom načinu dobijanja početnog kapitala, a to je kroz crowdfunding, crowdinvesting. Znači, mali i veliki investitori potpomažu neku ideju ili mladu kompaniju, projekat, a za uzvrat znači, dobijaju određenu nagradu. U našem slučaju ovaj, to je diskont ovaj, ovih udela koje mi otkupljujemo kroz pakete. Ceo razvoj Skyway-a je podeljen znači, na 15 faza. Mi smo sada u predposlednjoj 14.2 podfazi. Biće znači, još 14.3 i onda se ulazi u zadnju 15. fazu kada se završava kompletno finansiranje ovog projekta. Ono što je jako bitno da prilikom svake promene faze ili podfaze diskont se smanjuje, što znači da cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koje ti paketi donosi se smanjuje, što znači da naše akcije postaju sve vrednije, sve do konačne kapitalizacije od jednog dolara sa kojim se startuje prvog dana izlaska na berzu. Ako se pogleda promjena diskonta kroz nekoliko faza u dosadašnjem procesu, znači može se vidjeti da recimo ljudi koji su krenuli sa paketima u petoj fazi za količinu od 1.200.000 akcija bilo je potrebno izdvojiti oko 2.000 dolara. Za istu ovaj, količinu akcija, recimo ovaj, u 11. fazi, je bilo potrebno izdvojiti čak 13.000 dolara. Dok sada u fazi u kojoj smo sada, znači za istu količinu akcija, potrebno je izdvojiti blizu 30.000 dolara. Koje su koristi koje svaki akcionar ove kompanije ima jeste da sada po mnogo manjem
ceni, po mnogo manjoj ceni može dobiti udele u ovoj kompaniji i time dati sebi priliku da postane deo ove kompanije i ostvari mnogo veći prihod kada kompanija bude krenula sa ciljenim projektima i naravno izlaskom na berzu. Što se tiče dividendi, one ne zavise od izlaska na berzu, već jednostavno od ostvarenog profita u prethodnoj državi, prethodnoj godini od strane kompanije i 20% od tog profita će se isplaćivati akcionarima u zavisnosti koliko akcija ima. Kako se može postati deo ovog jedinstvenog projekta? Veoma lako. Znači, preko linka sponzora osoba se registruje, dobije svoju kancelariju. Kada uradi potrebne verifikacije svog naloga, odnosno kancelarije, tada je u mogućnosti, znači, da izabere neki od ponuđenih paketa i krene sa investiranjem ili, znači, može krenuti sa preporukom ove poslovne mogućnosti drugim ljudima i ostvarivati provizije od toga. Ovaj posao se znači, može raditi bukvalno iz bilo koje tačke na planeti. Kompletno je online posao. Veoma je prilagodljiv iz tog razloga što je kancelarija prevedena na čak 24 jezika, postoji neprekidna pomoć od strane tehničkog suporta i mogućnosti za investiranje su velike i pristupačne svima, znači od veoma malih do veoma velikih paketa, a naravno i znači mogućnost investiranja je sada dosta olakšano i to se može uraditi znači preko Visa ili Master kartica, preko nekoliko kriptovaluta. Evo recimo ove nedelje je dodato znači da se može deponovati, a isto tako i povlačiti novac preko znači USDT, znači kriptovalute bazirane na Tronu. Tako da sada u kancelariji imate i za Tron i za Ethereum, znači platformu. Što se tiče USDT-a, naravno tu su i ostale znači kriptovalute koje dosta ljudi koji se bave kriptovalutama koriste, tako da mogu iskoristiti i taj način deponovanja i povlačenja svog novca. I naravno imamo znači i mogućnosti preko bankovnog prenosa i platnih procesa. Kada osoba znači otplati do kraja znači svoj paket, tako ga je uzela na mesečno otplaćivanje, tada ima mogućnost znači da dobije sertifikat kada se znači akcije prebace u holding. Tada znači osoba dobija mogućnost da zatraži direktno iz svoje kancelarije na svoj mail, što mi preporučujemo svim našim saradnicima da urade kada završe sa svim otplaćivanjem svojih paketa, znači da i zatraže znači izvod iz registra holdinga, znači gde je se dobija znači punopravan dokument u PDF formatu sa SVC brojem vaših akcija i potpisom gospodina Janicko. A isto tako može se zatražiti ovakav jedan sertifikat u fizičkoj formi koji se naručuje i kompanija ga izrađuje i dostavlja na kućnu adresu. Izlazi se na londonsku i tokijsku berzu, pravni deo je urađen. Ono što je potrebno jeste da se završi svih 15 faza razvoja naše kompanije i da postoji znači nekoliko projekata barem u izgradnji kako bi mogla znači da se ostvari ta kapitalizacija od jednog dolara i kako bi kompanija mogla potpuno bezbedno da izađe na
na berzu i da nastavi sa rastom svojih akcija, što je u interesu kako i same kompanije, a naravno i nas investitora. Tako da su to uslovi koji se moraju, znači, ispuniti za izlazak na berzu. Svako od nas sigurno je čuo barem za jednu od ovih svetski poznatih kompanija u svetu, koje su isto krenule malim koracima kao i naša, sada su to više milijarderske kompanije čije akcije vrede jako puno. Ljudi su imali veoma malu mogućnost da budu učesnici u deobi akcija ovakvih kompanija. Da li su želeli, naravno, ali prilika nije bilo kao što je prilika koja je data od strane SkyWay. Znači, da po meni budemo učesnici na veoma lak način u deobi akcija jedne, po meni, jedne od najvećih budućih građevinsko-transportnih kompanija sveta. I to je stvarno jedna velika prilika koja nije za propustiti, tako da, kažem, obavestite i dalje ljude koji možda još uvek nisu čuli za ovaj projekat, za ovu tehnologiju, da dobiju informaciju i da daju sebi priliku da učestvuju u ovom projektu. Eto, toliko od mene za večeras. Želim vam prijatno veče. Čuvajte se i dalje ove situacije. Kao što sam napomenuo na početku, mi ćemo imati sad jedan veliki event i konferenciju u Subotici, u subotu, tako da ako imate, znači, neke ljude u Subotici ili bliže okolini, slobodno ih informišite o tom eventu. Potrebno, ulaz je besplatan, potrebno je samo, znači, da mi se dostavi, znači, ime i prezime i broj telefona te osobe kako bi mogao da je stavim na spisak, jer je broj osoba ograničen. Eto, još jednom vam se zahvaljujem na prisustvu i nadam se da se uskoro vidimo u velikom broju u budućim i offline i online sastancima. Prijatno veče i doviđenja.